Ja želim da poručim svima, slušajte me dobro, u nedelju čeki onodimo. A ko ne zna šta znači, vidjet će u nedelju. Ajde, na crveno slovo da im ga zabijemo, mamu im jebe. Nemoj da psuješ, molim. Izvini, jebi ga. Nemoj, molim te psuješ. Molim vas da pozdravite Dragoslava Pavlovića, nosioca lista Aleksandar Vučić, Niš sutra. Drage moje, gospodo i gospodje, gospode. Drage moje, Nišlijke i Nišlije, drage moje Nišlijke i Nišlije. Glasat ćete za koga u Nišu? Za koga da glasam? Za koga da glasam? Vučić ne učestvuje na lokalnim izborima. Nema veze, on je za mene čovek koji se izborio u Ameriku da ne bi išli ponovo u rat. Znate vi, kažite mi to, ko je prvi na listi u Nišu za gradonačelnika? Pa ne znam, neki kažu iz Dveri, ja ne znam ko je. Ne. Kad odemo na glasanje. Ali glasate za Vučića bez obzira što Vučić... Glasamo, to je legenda. Napokon si opuko majicu. Kako si ni izborio? Pa usvojena rezolucija. Ma šta u svojini, brate, nema ništa, to je mači kašalj. Hvala. Niko Vuleta nemamo. Možda se busa i gradonačelnica, ali svi. To ti je ta politika, svi smo goli, pa ko šta voli. Dok shvatimo šalu, gadna ti ova izreka. Prelazimo. Svi smo goli, pa ko šta voli. Čekaj, onodimo!